isti dan. I ne znam šta da radim. Ja bi apelovao na sve ljude, slobodne volje, dobre volje, kojima čamce, da se ponude, da pomognu koliko je moguće da se dete nađe. Ja stvarno ne znam. Ne znam, probali smo na sve načine, i televizije, i sve. Ne znam šta da kažem, treći put. I sutra planiraju ponovo da idu. Ne znam, gledajući decu, oca, majku. Strašno. Strašno. Ja više očiju, bolje vidi. Više vidi, no. Da imamo još ljudi, da. Pa neko vreme nisam mogao da spavam. Par puta sam ga čak i sanjao, budio sam se mokrih očiju, bukvalno vidim ga, njegova stolica za kompjuter je stojala pored mog kreveta. I par puta sam ga sanjao na toj stolici i budio sam se i trgnem se, vidim ga tamo i odjednom nestane sam. Sada teško. 15 dana normalna osoba ne bi mogla ovdje na toliko dugo vremena. Meni prvi put, imao se ušibljeni sve mogućim radi što je nadneto, raslanjamo u nadi da nađemo. Prva, raširujemo samo da bi našli. Prvi smo jutros, u 8 sati, prošli smo jarak i dalje od jarka i nazad. Svaku veću gumilu tog šiblja smo ja i kolega rasklanjali, pomerali, tražimo.